Dobroveče, braćo i sestre. Evo, rešio sam da snimim ovaj video neposredno pred spavanje. Oprostite što sam možda ovakav, ne znam, neočešljan ili ne znam ni ja šta, ali osetio sam potrebu da podelim sa vama nešto što je jako hrišćanski i nešto što većinu nas muči. Da li vam se nekad dešava da se osetite usamljeno, kao da ste sami na ovome svetu, a okruženi ste sa puno ljudi? Niko od njih vas ne razume, niko vam ne pomaže, osjećate se prazno, ulazite iz besa u bes, ne možete da se kontrolišete, nešto vam fali, osjećate da vi više niste vi, da niste svoji, da ne kontrolišete situaciju, već da ima nešto jače od vas što vas tera da se svađate sa drugim ljudima, a svaki put kada vam neko skrene pažnju, da li od vaših prijatelja ili vaših bližnjih, i kaže vam nešto što ne ide, odnosno što ne želite da čujete, vi eksplodirate i posvađate se odmah sa tom osobom. Možda je u ovom velikom postu vreme da pomognete sami sebi. Ako želite da pomognete sebi, i Bog će vam pomoći. Ali ukoliko vi to ostavite i tako i ništa ne želite da uradite, ne očekujte nikakvu pomoć. Zapitajte se kada ste posljednji put otišli do crkve, kada ste posljednji put zapalili sveću, kada ste prisustvovali liturgiji i kada ste se pričestili. Sve ono što vas muči i sve ono što vam ne da napredujete u životu i sve ono što vas svađa sa ostalim ljudima u vašem okruženju je prosto skup besa i negativnosti nečastivog koji se skupio u vama. Da biste se rešili svega toga, idite do crkve, prisustvujte nedeljom na svetoj liturgiji, molite se, jer nečastivi beži od molitve, od svete liturgije i od čistog srca. Pričajte sa vašim sveštenikom, kažite mu kako se osjećate, on će vas razumeti. Sve ono što ste radili i što vam ne da napredujete dalje, možete kroz tajnu ispovesti da rešite tako što ćete tražiti oproštaj Boga za sve ono što ste radili, a što ne bi trebalo. Naravno, vi morate da osjećate prvenstveno grižu savesti i želju da promenite nešto i da idete napred bez tog đubreta i tereta, i zato postoji uostalom sveta tajna ispovesti. Moj prvi savjet vam je da odete i da uradite prvo to. Idite do vašeg sveštenika i kažite mu: oče, pope, kako ga već zovete, nikada se nisam ispovedao do sada, želim eto to da probam, želim da vidim šta je, pomogni mi. I tekako ćete svaki sveštenik uvesti u to i pomoći će ti. Uostalom, nije teško, trebaš samo da se kaješ i da kažeš pred sveštenikom sve ono što si radio loše i sve ono što te jede, ono što nisi ti. Kada to budeš rekao, sveštenik će da te sasluša, a zatim će da pročita molitvu kojom će zatražiti od Gospoda da ti to oprosti. I veruj mi da kada to uradiš, da ćeš osjetiti kao neki teret da se skinuo sa leđa, bukvalno kao teret neki da si nosio i bukvalno će to da iščezne. Jer ništa nije
jače i ništa na ovom svetu nije efikasnije od Božije milosti i Božije pomoći. A da bismo je dobili, potrebno je vrlo malo. Evo, krenite sa ispovesti. Prvo, kažite, dakle, vaše svešteniku sve ono što vas muči i to će otići od vas. Zatim, krenite da postite sredom i petkom, ukoliko možete. Prisustvujte liturgiji, pričestite se i budite svedoci ličnog čuda. Budite svedoci ljubavi Božije i uvidjet ćete u stvari koliko čovek kada želi da se promeni i kada želi da mu bude bolje i kada se okrene Bogu, itekako sve ono što je bilo loše iščezne i prosto ode od njega. Bog vas sve blagoslovio. Ja sam vaš brat Dejan Stanković, Kralj. Ukoliko želite, zapratite ovaj YouTube kanal, pritisnite na zvonce da biste dobili obaveštenja o novim video snimcima i udarite jedan like. S Bogom, odoh da spavam, ali pre toga molitva naravno. Da, pred spavanje isto se molite. Ukoliko ne znate molitve, nije bitno. Kleknite na pod i pričajte sa Bogom vašim rečima, vašim sopstvenim rečima. Dakle, kažite Bogu šta osjećate, da vas niko ne razume. On će vas razumeti i pokazati put. Dakle, pred spavanje, kleknite sad i kažite Bogu u molitvi vašim rečima kako se osjećate i šta vam je u stvari to potrebno, šta vam fali da biste vi bili bolja verzija sebe. Kleknite, kažete nikad se nisam ispovedao, hoću da osetim tajnu ispovesti, hoću da osetim tajnu pričešća, hoću da idem na liturgiju, daj mi Bože mira i strpljenja i navedi me da to mogu. Eto, dovoljno i to da kažete i da se pomolite. Bitno je da vam reči dolaze iz srca i duše, jer džaba vi ako znate neku molitvu napamet i kažete je prosto tako napamet, a reč ne dolazi iz srca i iz duše. Džaba takva molitva, znači morate da kažete ono što vam stvarno u srcu, što vam je u srcu i na duši. Tek tada to dolazi kod Boga i tek tada je to prava stvar. Nije vam dobro, klekni ovog trenutka i kaži svojim rečima zašto ti nije dobro. Kaži Bogu. Traži da ti pomogne, jer niko drugi ti pomoći neće. Uradi nešto za sebe ovog trenutka. S Bogom.